Poznati reality veteran Lepi Mića napravio je pravi haos pred kamerama tokom sinoćnog snimanja emisije na televiziji Pink, gde je bez lake na jeziku opleo po bivšim cimerima, brutalno ismejao trijumf Stanije Dobrojević i izneo niz šokantnih stavova o moralnim kodeksima u realitiji, poručivši sledeće. Anđela Đuričić je budaletina samo takva, ona prodaje nekom moralni kodeks, neka pobedi ako. Stanina pobeda je najsmešnija pobeda na svetu. Mislim da je malo interesantnija bila pobeda Nadice Zeljković. Nadica ponovo ulazi, ne znam, Nadica je za Staniju događaj godine. Recept za pobedu ne znam. Da li treba da se čovjek, da li da si lažan, slab, jak, da li da bude žrtva, nasilnik, ne znam šta je. Pobednica udara Uroša i to je pobednica. To je pobednica. Neću tužiti nikoga, ja to ne radim. Osvrnujući se na spekulacije o nastavku realitija u svojoj nezamenljivoj ulozi u formatu, dodao je: ponuda za 10. sezonu nisam dobio, ja sam živa legenda realitija. Meni samo jave, počinje sezona tad i tad i to je to.